Definitivno, kada bih rekao, ajde, ko je osoba koju poznajem lično, da ona ima najmanju zonu komfora, to si definitivno ti i za mnoge moje drugare iz kraja, zato što smo iz istog kraja, ti si onaj lik koji je preplivao Adu uzdužno, ti si onaj lik koji ustane ujutru i ode bajsem do Kosma i nazad. Koliko je to kilometara sad, ne znam, nije, ali... 125-6. Da, to je, meni to tako izgleda kao da je to je neka svakodnevnica. Sada ja kad bi morao biciklom da odem do Kosma, ja bi se pripremao, boga mi, mjesec, dva, tri, sigurno za tako nešto. Zdravo, dobrodošli u drugu epizodu podcasta Praskozorje. Sa nama je danas Jovan. Zdravo, Jovane. Zdravo, Nemanja. Nešto ukratko o tebi. Zovem se Jovan, rođen sam 1984. godine na veliki pravoslavni praznik Bogojavljenje i cilj mi je da sa ovim kanalom motivišem ljude da budu fizički aktivniji i da se zdravije hrane. A želja mi je da pokažem da se može lepše i jednostavnije živjeti u životu i u životu. Veliki sam ljubitelj sportova i izdrživosti, kao što su duge vožnje bicikala, daljinsko i maratonsko plivanje, veslanje na duže staze, duge planinarske šetnje, ali isto tako redom vežbam snagu i tako održavam mišićnu masu. Skoro 6 godina sam vegan, što znači da se hranim isključivo biljnim namirnicama i sa svojim izborima ne utičem na eksploataciju životinja. Ovaj kanal će biti prvenstveno avanturistički i pravit ću vlogove i putopise sa mojih avantura, isto tako kao i do sada. Planiram da snimam veganske recepte iz moje kuhinje i povremeno u planu da budem muzičkih videa. Ovo je neki kratak opis tvojeg kanala pre nekih 5 godina, kada si počeo da snimaš. Jovan tada, Jovan sada. To je ono što me najviše zanima. Koliko te je samo snimanje tvojih avantura, putovanja promenilo? Pa ovako, definitivno jeste promjena od samog početka. Ja nisam znao kada sam započeo svoj kanal kako... šta ću tačno tu pričati, šta ću tačno snimati. Prvenstveno je bilo plan da ja snimam nešto malo kako vežbam i možda malo neke veganske recepte, ali pokazalo se tako sasvim slučajno da sam snimio kako sam išao biciklom na more i da se to pokazalo jako popularno i onda sam se malo krenuo više ka avanturističkom životu u sve to što sam planirao. Inače, ja sam teo da startujem svoj YouTube kanal pre svega toga vezan za pravljenje kavera muzičkih, pošto ja sviram gitaru duže vreme i na kraju sam sasvim nešto drugo pokrenuo i to je otišlo posle u još nekom daljem smeru i u principu zadovoljan sam kako je sve to ispalo. Promenilo se najviše moje neko iskustvo i moje neko znanje i veština kako se vide i snimaju, kako se edituju videe i to recimo nisam znao na samom početku. Prvi klip na mom kanalu sam snimao, ja mislim nešto iz 10 puta, nisam znao uopšte da editujem i da sečem videe i na kraju sam ga snimio u nekom večernjem ambijentu sa nekim vranama koji su se više čule nego ja u pozadini, ali eto, na kraju sam snimio taj prvi video i nakon toga su sve stvari krenule da se poslažu. Prošlo leto ti ja smo imali jako interesantan susret kada sam ja sa svojim društvom bio na sub daskama, a u daljini sam video nekog lika kako zadihano i čuo kako zadihano ide ka meni. To si bio ti u kajaku, da li se sećaš iz Šapca za Beograd si išao, ali sećam se i onih tvojih klipova gde si ti sa kajakom K1, jel tako beše, Intexovim, išao prvi put od Beograda do Pančeva, Smedereva, jeste, kasnije da. I recimo nešto više o tome, kako si počeo sa tim dovodoštvima? Najzanimljivija stvar u vizi toga je to što taj kajak košta 8000 dinara. Ja se sjećam komentara dole, ispod tog klipa, koliko su ti ljudi izgradili, nisi imao prsluk pa ga nisi dobro napumpao i tako dalje. Jako interesantno. Pa jeste, pazi, taj kajak zapravo nije kajak, to je, mislim, neko bi nazvao dečjim igračkom, to je čamac na naduvavanje koji se vesla na način na koji se vesla u kajaku, znači to je jako kratko plovilo koje ima 2,7 metara, inače kajaci su mnogo duži. Ali ja sam teo da ga kupim, teo sam da nađem neku jeftiniju varijantu. To se desilo kad sam prvi put išao prve godine na more, to je bilo 2018. I kad sam bio tamo na jednom ostrvu u Hrvatskoj, mnogi su pričali, zapravo jednu drugaricu koju sam tada upoznao, ona je pričala dosta o kajaku, kako bi volila da prođe većinu nekih hrvatskih ostrva tamo kajakom. I onda meni ona ubacila malo to razmišljenje oko kajaka i ja kad sam se vratio sa tog puta, ostalo mi je to u glavi
i pošto sam jako malo novca potrošio na tom putu, ja sam ponao mnogo više para nego što mi je trebalo, rešio sam da častim sebe i da kupim ovaj neki kajak i naletao sam na taj Intexov u oglasima, bio je 8300 dinara. I ja sam ga tada isprobao samo, svega nekoliko puta sam ga izneo na Savu i onda je prošlo tada 2 godine. I onda, pošto sam 2020. planirao takođe neki put biciklom na more, ali pošto je sve bilo zatvoreno zbog korone, ja sam se setio da imam taj kajak i setio sam se jednog komentara na YouTube-u koji čovjek mi je napisao kao da li, ovaj, da li si možda razmišljao da se spustiš do Smedereva sa njim. I meni je ostalo to u glavi i onda sam povezao sve i rekao daj da probam to da uradim. I onda sam bukvalno naduvao čamac. Nisam znao ni koliko će mi vremena trebati, ni ovaj, ni koliko je to zaista dugačko, a poprilično je dugačko. Tako da nekih 11 sati mi je trebalo da stignem do Smedereva i bio jedan od težih izazova u životu. Ali ono, sa takvim čamcem to je stvarno bio zanimljiv poduhvat i onako lepo uspomena. U principu ljudima koji nemaju toliko iskustva na vodi, možemo, čini mi se da možemo da uporedimo to sad kada bih išao na more biciklom, ali ne bilo kojim biciklom za putovanje, već ponijem tipa. Pa da, nekim da. Biciklom koji nije namenjen za takav put, recimo. Da, definitivno onaj plastikaner kajak nije za tako nešto, ali svaka ti čast kako si sve to izgurao. Hajde da nam kažeš nešto više i o onih 20 dana, 583 km, kako si proveo prošle godine, gde si bio, šta si jeo, gde si spavao. To je u principu živeo si 20 dana na vodi, ali tako? Jeste, da. Ovaj, pa ja sam znači imao nekoliko tih puteva, ovaj, to jest poduhvata sa kajakom. Dva su bila sa tim kajakom, jedan je bio još duži od Novog Sada do Beograda, a jedan sam prešao u plastičnom kajaku koji sam pozajmio iz, jednog, iz jedne teretane na vodi koji imaju to na izdavanje. Ali ovo je bilo, ovo me pozvao jedan prijatelj da učestvujem u jednoj regati ovaj, zajedno sa njim, znači to je, on je imao, taj moj drugar, i, ima i dalje, ovaj, kajak od karbona koji je za dvojicu, znači 6,5 metara dugačak i njemu je trebao partner da bi veslo, pošto njegova devojka koja trebala da ide s njim nešto nije mogla, tako da je on pozvao mene da učestvujem. Inače ta regata je najstarija regata u, na svetu zapravo i najduža, znači nekih 2,5 hiljade kilometara dugačka i protiče skoro celim tokom Dunava. Znači od Ingolštada i ide skroz do Crnog mora i kad se uliješ u Crno more tu si završio. Tako da ja sam ovaj, učestvovao zajedno sa njim samo u delu koji prolazi kroz Srbiju. Znači mi smo otišli, to je mislim bio 25. jul prošle godine, otišli smo u mesto Mohač u Mađarskoj i tamo smo proveli 2 dana. Drugi dan su stigli svi ti ljudi koji su išli iz pravca Hrvatske i tamo Slovačke. I tu smo proveli jedan dan gde su oni odmarali jedan dan, otprilike na svakih 300 km jedan dan pauze, tako je to napravljeno, to je sve organizovano inače i kampovi su bukvalno organizovani gde ćemo mi da noćimo i ovaj, naravno nosimo svoju kampersku opremu i svoje čamce, to je ono uslov da imamo. Uglavnom mi smo krenuli iz mesta Mohač koje je nekih 10 km udaljeno od te vodene granice sa Srbijom. I ovaj prvi dan smo, znači kad smo krenuli, ušli u Srbiju i onda smo ovaj prvo otišli do Apatina. To je bila neki 40 km tura, a naredne dve noći smo bili na hrvatskoj obali. Pošto u tom delu Hrvatska i Srbija dele Dunav i ovaj nakon toga smo nastavili ovaj ka Beogradu i mislim prvo ka Novom Sadu pa posle ka Beogradu i posle ka Đerdapu gde smo završili naše putovanje. Inače ovaj kažem bilo je organizovan kamp svaki dan gde ćemo da noćimo i večera, čak smo i večeru imali, a često i neke muzičko zabavne programe, svirali su nam i tamburaši u Slankamenu i tako. Znači koliko vas je bilo? Pa bilo je preko 100 čamaca, ja mislim između 100 i 150 čamaca ukupno je bilo. Ovaj, kroz Srbiju su bili neki moji prijatelji koji su učestvovali samo na nekoliko dana, hteli su malo da se oprobaju, a mi smo znači, ukupno imali 17 dana veslanja. Znači sve ukupno je trebalo 20 dana, jedan dan smo imali pauzu u Beogradu,
Znači, to je bilo tih nekih 300 km i ovaj, posle su oni imali, kad su ušli u Bugarsku, jedan dan pauze. Tako da, bilo je jako zanimljivo i organizovano, ovaj, za razliku od mojih prethodnih putešestija. Da. Kaži mi, zašto dalje nisi nastavio? Znaš šta, potrebno je i vreme za tako nešto, tako da ovo je trajalo 20 dana, a drugo, ovaj moj prijatelj, drugar sa tim kajakom, on nije planirao da ide dalje, pa ja ne bi baš imao sa kim da idem, a nisam imao ni čamac. To je bio dvosed, da. Ali ja sam teo da prođem ceo Dunav kroz Srbiju i to sam i uradio i, ovaj, i savjetujem svakome da proba malo da se oproba na kajaku, pogotovo u Đerdapskoj klisuri, jer to je najlepši deo Dunava definitivno. Možda i ne samo u Srbiji, nego najlepši deo Dunava uopšte. Da, je li vam je bilo potrebna neka posebna dozvola za prolazak tamo ili ne? Ne treba dozvola za prolazak kroz samu klisuru, ali bila nam je potrebna dozvola da pređemo granicu. Mhm. Takođe, ovaj, kad smo bili na Hrvatskoj obali, tu smo morali da imamo dozvolu. A morali smo i da dajemo pasuše. Znači, to je bilo sad malo peripetija sa tim pasušima. Kad smo izlazili, onda tu nas je sačekala policija na obali, pa oni odnesu to da overe, pa onda dođemo tamo u Srbiju, pa tamo nam overe da smo ušli u Srbiju, pa nam onda overe da idemo u Hrvatsku, pa onda nam overe posle kad izlazimo iz Hrvatske i tako. Imali smo malo zezanje sa tim, ali ovaj, uglavnom nismo bili na carini, na graničnom prelazu, nego smo samo na obali overavali pasuše. Nevezano za granice, jel ste imali neku pratnju u vidu nekih motornih čamaca, brodova? Samo mi na kajaku smo bili i pratnju jedino što smo imali je, pratio nas je taj čovek koji je imao tu još par rezervnih kajaka u slučaju da nekom zatreba, pošto on izdaje neke kajake, kažem, ako nekom potrebno, ako neko nema svoje, to se plaća nešto, nisam tačno siguran koliko. Uglavnom, ovaj, on je bio naša pratnja, na svakom mestu nas je čekao. Rute su bile raspoređene tako, nije bilo nešto preterano naporno. Bilo je dana kada smo poprilično morali da veslamo, da smo imali preko 50 km u danu, ali smo imali da je bilo i svega 20 km u danu. Tako da je bilo jako, ovaj, jako zanimljivo i ovaj, imao sam utisak onako ko biciklom da sam išao, samo što eto, bilo je tu društvo i zajedništvo nekako i imalo je to nekako drugačije doživlje je bio. Živiš relativno blizu Save, kakav je osjećaj bio proći pored kuće? Pa nisam baš prošao pored kuće, prošao sam Dunavom, ali relativno blizu. Pa bilo je zanimljivo, pošto je u Beogradu bio dan pauze i ja sam rešio da taj dan pauze ne idem do kuće, nego da ostanem tu da kampujem na ovom Nadi Hui i po prvi put sam kampovao u Beogradu, tako da nisam teo da izlazim iz te energije da odlazim kući, tako da sam ostao tu i nisam prekidao svoju avanturu do kraja. Hajde da sada malo pričamo i o ishrani. Hraniš se veoma specifično za bilo koga, a pogotovo za nekoga ko se jako, ajde kažemo tako, ko se dosta troši kao sportista. Hraniš se kako? Ti si vegan, je li tako? Jeste, da. Znači, hranim se biljnom ishranom, uglavnom cjelovita biljna ishrana, to bi se tako reklo. Kako je uopšte došlo do toga? Kako ti je palo na pamet da bi mogao nešto da promeniš? Pa to je bilo dosta pre nego što sam ja pokrenuo svoj YouTube kanal, zato što poprilično sam bio, da kažem, malo, volao sam da jedem uvek i imao sam problem tako kada je neko slavlje da ja pokvarim stomak i to mi se 2015. desilo dva puta, a pre toga nekoliko godina sam ja čuo šta je zapravo veganstvo, kako se ljudi hrane, ali nisam nekako verovao u to. Bilo mi je onako dosta čudno i znao sam za neke atlete koji se tako hrane. I onda kada sam drugi put stomak prilično pokvario, onda sam rešio da nešto promenim i promenio sam. Postepen je taj prelaz bio, nisam odjednom nikakve nagle promene napravio, ali na kraju sam došao do toga da jedem samo biljne namirnice. I sada, eto, tih nekih 7 godina kasnije mogu da jedem opet u velikoj količini, a da ne pokvarim stomak nikad. Eto, tako da, inače, dobro, ja sam krenuo zbog zdravlja i zbog stomaka, ali malo sam saznao i za etičke strane veganstva i skroz se pronalazim u tome i teo sam da podržim i time tu priču, tako da nisam teo da se ubijaju životinje zbog mene i tako. Muka te je naterala, ali danas su tu rezultati gde jesu.
Jeste, da, ovaj, osjećam se stvarno dosta zdravije i ono, ne razboljevam se nikad, ono, prilično sam zdrav i imam dobar imunitet, a poslednjih eto godinu dana nikakve suplemente ne koristim, ne koristim čak ni B12, ništa, gledam da to nadomestim nekom sa moniklom hranom koje nešto ne perem specijalno i gledam da pijem što više izvorske vode, tako da pa ću, nadam se početkom sledeće godine da uradim opet lekarski pregled pa da vidim da li sam radio kako treba, ali za sada je sve bilo dobro i nekoliko puta ovaj, na analizi krvi su mi svi parametri bili kako treba, znači u referentnim vrednostima, tako da eto. Da, svi mi manje više šta god da želimo da uradimo, ajde kažemo da ostvarimo neki svoj životni san, nailazimo na tu jednu univerzalnu prepreku, a to je zona komfora. Tada si imao, sada imaš, svi je mi imamo i da se ne borimo protiv nje svaki dan definitivno bi nas ubila. Kakav je tvoj odnos sa njom danas? Definitivno, kada bih rekao, ajde, ko je osoba koju poznajem lično, da ona ima najmanju zonu komfora, to si definitivno ti i za mnoge moje drugare iz kraja, zato što smo iz istog kraja, ti si onaj lik koji je preplivao Adu uzdužno, ti si onaj lik koji ustane ujutru i ode bajsem do Kosma i nazad, koliko je to kilometara sad, ne znam nija, ali... 125-6. Da, to je, meni to tako izgleda kao da je to tvoja neka svakodnevnica. Sada ja kad bi morao biciklom da odem do Kosma, ja bi se pripremao, boga mi, mjesec, dva, tri, sigurno za tako nešto. Da, dobro, ja sam se malo pripremao, ovaj, morali smo da odradimo nekih par kraćih vožnji da dođemo do toga, inače to je bio veliki skok, da kažem, za ovu sezonu, pošto to je bila najduža vožnja ove sezone, ali ovaj, što se tiče zone komfora, sad zavisi iz koje perspektive ko gleda zonu komfora. Meni može da bude zona komfora čak i kad se malo mučim, razumeš? Mislim, zona komfora u smislu da se ja, ne znam, da uživam u tome, znači da je to nekako... Kada vozimo, razumeš, tako duže, da mi ne predstavi nikakav problem ni vrućina, ni, ovaj, ni napor, nego da jednostavno me vodi ta neka energija i da uvek to želim da ponovim. Tako da, nadam se da sam bio onako jasan što sam teo reći, ali ovaj, zona komfora je zavisno, ovaj, mislim da je najviše duma. Najviše kako čovek to predstavlja, znači ako se nešto tera što ne voli da radi, onda je to ovaj, definitivno tera sebe da izlazi iz zone komfora, ali to može da bude naravno više stvari, znači može da se teraš da se tuširaš hladnom vodom, može da se teraš da učiš a ne učiti se, može da se teraš da treniraš a ne trenirati se, tako da ovaj, što se tiče ovaj, opet te zone komfora, mogu da kažem da mora čovjek da teži da radi neke stvari koje mu se ne rade. Iz svog ličnog iskustva, koji je najbolji, da kažemo, način kako čovjek da uđe u rat, da objavi rat zoni komfora? Po meni, iz mog nekog iskustva, ja sam dosta dobro prošao, dosta dobre rezultate sam postigao sa Wim Hof metodom, boga mi cijelo jedno leto, gde sam ono imao i energetski boom, i hladan tuš i tako dalje, i dan danas se prisjetim nekada toga, ne znam zašto, mislim ne znam, zato što me guši zona komfora, zašto to više ne radim, sećam se i da si ti ranije nešto spominjao da si radio to, je li tako? Pa jeste, ja to i dalje primenjujem, znači ja se uglavnom tuširam hladnom vodom, pa nekad malo kombinujem, malo hladno, vrelo, hladno i tako dalje, ali najaktivniji što se tiče same Wim Hof metode sam preko zime. To je moj mesec januar kada sam i rođen, inače, ovaj, tako da tad se spremam za bogojavljanje, za bogojavljansko plivanje. Ove godine sam plivao po prvi put dva dana za redom, znači i za Krstovdan i za bogojavljanje, to je 18. i 19. januar. Tako da ja uglavnom sam zimi dosta aktivniji što se toga tiče, onda radim i disanje i mnogo detaljnije to, a ovako kada je leto, znači i kada je leto i kada je proleće i tako dalje, onda se uglavnom gledam da se tuširam malo hladno, malo vrućom, malo vruće ladnom i tako, znači kombinujem ovaj, nekad se tuširam i samo toplom vodom, tako da ljudi ovaj, znaju malo da odu, da preteruju u tome, da misle da je onda topla voda loša, ali zapravo nije istina, jer nekada ako nismo dobro spavali, i umorni smo i tako dalje i nazimili smo se, možda je bolje istuširati se toplom vodom nego forsirati da se tušira hladno. Iako, znači, hladna voda ima stvarno velike benefite na organizam i na oporavak tela i mišića i za... Samo posle treninga ili koji su sve benefiti? Pa benefiti su prvo, ako se tuširaš redovno hladnom vodom, mnogo smanjuje šanse da se prehladiš. Znači, nećeš se uglavnom prehlađivati, imaćeš jači imunitet i bolju cirkulaciju. To su onako tri najvažnija faktora. Da. Putovao si biciklom. Kako, gde,
kada, šta je sve potrebno za početak od opreme i od znanja? Putovao sam 3 puta na more, 2 puta sam išao na Hrvatsko primorje da bi nakon tog Hrvatskog primorja produžio u Crnu Goru. Ja, znači te 2 godine, 2018. i 2019. sam produžio bukvalno, da kažem, to jest išao sam potpuno istim putem kao, znači kao i 2018. tako i 2019. ponovio sam potpuno istu rutu, išao sam preko Bosne do Hrvatske, do Splita, a onda sam išao do ostrava Pašman i onda sam se od ostrava Pašman nakon 5 provedenih dana tamo spustio skroz do Crne Gore i do Ade Bojene. Tako da to je bila prvi 2 puta, a 3. put 2021. pre 2 godine sada već sam išao do Crne Gore preko Durmitora. Imao si i tamo ekipu ili si bio sam? Imao sam, da, taj 3. put, misliš, ovaj, kad sam išao preko Durmitora, za to me pitaš. Pa imao sam drugare koji su bili tamo, pa sam bio u njihovom apartmanu, tako da sam šator otvorio tek na kraju svog putovanja na Adi Bojeni, a nosio sam uredno celu kampersku opremu. Da, što je sve potrebno u principu da bi neko ko, ajde kažemo, svaki dan vozi biciklo na posao, do škole, nazad, uopšte se upustio u neku avanturu da dođe do mora biciklo? Pa, znaš kako, moraš da voziš prvo bicikl i treba da se vozi što više brda da bi onako imao u nogama snage, ali ovaj, dosta se kondicije stiže u toku puta, jer ovaj, iz dan u dan ti si sve spremni, pogotovo kad ideš na dalji put, ali ne možeš da kreneš baš ni skroz nespreman, pogotovo jer moraš da vučeš ne neki teret, te neke stvari, a treba ti dosta stvari kada putuješ biciklom. Ta količina stvari koja ti je potrebna zavisi od toga kako ti planiraš da ideš na more. Ako planiraš da svaki dan tražiš smeštaj i da plaćaš smeštaj, onda ti nije potrebna kamperska oprema. A ako planiraš da se malo snalaziš, onda ti je potrebno da imaš šator, podlogu, vreću, za ne daj Bože, jer ne znaš gde ćeš da završiš dan. Da, koliko si kilometara najviše prešao u jednom danu? Pa, najviše sam prešao prošle godine i iskreno nisam ni sanjao da ću toliko preći, to je bilo sasvim onako neočekivano, slučajno mi ta ideja pala na pamet, a to je da ovaj, išao sam od Novog Beograda do Niške banje, to je 260 km. To nije bilo u sklopu puta na more, ne? Nije, ne, to je bila jednodnevna tura, zato što sam sa drugarima teo da idem na Suvu planinu u nedelju da planinarimo, a ja sam u subotu, u zadnjem trenutku mi je došla ideja da ja dođem biciklom, da oni dođu u mojim kolima tamo i da se vratim sa njima biciklom, to jest bicikl da spakujem auto i da se vratimo zajedno kolima. Tako da sam to tada uradio i mogu da kažem da je bilo jedno od najtežih stvari koje sam uradio. Došao si do neke granice fizičke? Pa jeste, da, definitivno. Da sam trebao da se vratim za Beograd, mislim da bi morao da odmorim 1-2 dana, otprilike. Da. Kaži mi, da li si još imao neke, ajde kažemo, velike pomeraje tih fizičkih granica? Da li su tu u pitanju vežbe snage ili put, veslanje, bilo šta? Pa najviše to kao to pomeranje tih nekih granice je bilo u izdržljivosti, da kažem. Uglavnom su tu bili neki tako izazovi na kajaku. To do Smedereva je definitivno bilo pomeranje granica, pa onda od Novog Sada do Beograda kad sam veslao u istom tom gumenom kajaku, isto je bilo, to mi je bilo možda najteže veslanje u toku jednog dana. A takođe 2017. sam trčao 42 km maraton. Iako sam se spremao, to mi je bilo jedan od najzahtevnijih ono izazova. Znači, bukvalno kad sam završio, ne znam, jedva sam hodao bukvalno. Skoro nisam mogao da hodam uopšte. A i zadnjih ono 5-6 km je bilo umiranje. Da. Tako da bilo je više tih nekih izazova, ali uglavnom su se odnosili na izdržljivost. A što se tiče treninga snage, uvek gledam tu malo da pomerim ovaj, te neke granice i da malo po malo ojačavam i postanem bolja verzija, jača verzija sebe. Da li imaš neki ultimativni cilj? Pa ne znam sad na što misliš konkretno. Možda neko veće cikloputovanje, planina, ne znam, ovde neki drugi kontinent, bilo šta. Pa volao bih da odem na Kilimandžaro recimo. To nije nešto toliko fizički izazovno koliko je neka avantura, možda bi bila avantura života.
Volao bi da odem, volao bi da odem na Hilandar, što je svakako u planu ove godine, to smo i pričali. Mislim, nismo pričali u ovom podcastu, ali pričali smo nas dvojica ovako, možemo ispomenuti ovde. Tako da volao bi da odem malo, da proputujem svetom, da vidim još neke planine, tako dalje, ali sada na mestu broj 1 mi je da idem na Svetu Goru, da posetim Hilandar i da se popnem na Svetu planinu Atos, koja je nekih 2000 metara otprilike. To je isto ciklo putovanje, da. Da, to će da bude putovanje biciklom. Planiram da idem do Svete Gore, da provedem na Hilandaru nekih 4-5 dana, da odvojim jedno dva dana u tih 4-5 dana da se popnem tu planinu Atos i onda nakon toga da idem do Krfa, što ima još nekih 500 km. Tako da bi to moglo da bude jedna od zahtevnijih tih putovanja biciklom. I ove su bile ranije zahtevne, ali mislim da ću sad najviše voziti u kontinuitetu, da kažem. Što misliš, koliko će ti dana trebati? Pa ja sam planirao, znači, 6 dana u idealnim uslovima da stignem do Svete Gore, 7 dana onako sigurno, a do Krfa još 4 dana posle. Tako da to će da traje sve ukupno nekih mesec dana. Na većinu tvojih avantura, koliko sam uspeo da shvatim iz priče, ideš više sam nego sa nekim. Dosta drugara sam godinama i godinama molio da odemo na neko planinarenje, ali malta ne ništa od toga, isto je tako i za neke malo duže vožnje bajsem i tako dalje. Kako je, ajde sad to individualno isto zavisi, kako je lepše sam ili sa nekim? Pa ja sam prve godine putovao s jednom drugaricom, naredne godine sam ponovio isti taj put sam i mogu ti reći da definitivno jedno i drugo ima i prednosti i mane, ali ako bi trebao da odlučim, išao bi sam. Najviše zbog toga što kad ideš sam, onako sam si sa svojim mislima, ovako malo se suočiš sa sobom, naučiš malo da budeš sam i da uživaš u toj samoći i toj nekoj bezgraničnoj slobodi. Kada putuješ sa nekim, uglavnom se to sve svodi na neku nepotrebnu priču koju u toku vožnje i 24 sata treba da provodiš sa nekim, što može da bude malo i onako konfliktno sa nekim. Uvek mora da dođe do nekih konflikta kada toku vremena provedeš recimo 3 nedelje sa nekim svaki dan 24 sata. Ali prednosti recimo kad ideš sa nekim je što recimo može neko da ode do prodavnice, drugi da čuva bicikle, možete da nosite, dobro sad zavisi ako ideš sa devojkom, recimo možeš da nosiš jedan šator, ne moraš dva, i tako, ne znam, možete da podelite, da budete zajedno, da podelite budžet, da ne znam, nekako sa te strane ima više mogućnosti, da kažem, oko te neke organizacije kad ideš nekim. Ali kad ideš sam, recimo, preće da te primi neko u svoj smeštaj, ako si sam u odnosu kad si sa nekim. Eto, tako da ima sve svoje prednosti, ali ja bi ipak birao da budem sam, mislim da ja putujem sam, jer stvarno sam osetio bezgraničnu slobodu, pogotovo te 2019. što bi stavio kao možda moje najlepše iskustvo sa putovanjem biciklom. Tako. Već par godina unazad na placu blizu Save bio si, ugošćavam ljude na Vonu Šaveru. To je u principu sajt gde ti cikloputnicima daješ besplatan smeštaj. Znaš za to, čuo si? Da, čuo sam. I sad ono u principu zaleteo sam se dok nisam naišao na neko prvo negativno iskustvo, dosta u to. I u principu znam od koje kulture, od koje nacije da očekujem šta, znam koju naciju više ne primam uopšte vezano za smeštaj, ali dosta ljudi je putovalo i samo, dosta sam ih upoznao koji putuju sami i sa nekim i rekao bih moj neki generalni utisak je da ovi što putuju sa nekim, to uglavnom su bili mlađi nekih mojih godina, a stariji su uglavnom putovali sam iz nekog razloga zato što su pronalazili sebe. Koliko si ti na putovanjima doživeo, ne mogu sad da kažem baš kao neko spiritualno buđenje, ali koliko si ti, koliko zapravo mi samim samostalnim putovanjima radimo na sebi? Pa radimo, dobro si to rekao. Znači da, doživiš svašta, veruj mi. Ja sam bio na nekom, dva puta sam išao na to ostrvo Pašman, te prve dve godine i tamo sam bio na nekom vegetarijansko-spiritualnom kampu. Dobro. I sad tu sam upoznao stvarno razne ljude. Bili su i ovakvi i onakvi, sad da ne pričam, ali sa nekima sam ostao prijatelj do dan danas.
Ali nije to u stvari poenta celog tog spiritualnog iskustva, to ostrvo, da kažem, to je samo bio jedan deo toga. Najviše doživiš toga što, u tome što si sam i što nekako imaš vremena da razmišljaš i imaš vremena da ne znam, prođe ti onako veći deo života tu kroz glavu, ali isto tako, kažem ti, ta neka sloboda, ne mogu da ti to objasnim, znaš, ono, ja nisam verovao da mogu da budem tako srećan kad sam sam na putu. Jednom sam te 2019. prenoćio u polju mandarina, kupao sam se u reci, nigde nikog nije bilo, bio sam samo ja i komarci, bukvalno, ali to mi je bila najlepša noć u životu, bukvalno, kako sam proveo. To je neki highlight generalno iz života i sa putovanja. Pa da, mislim, ceo taj put, ali kažem, ta noć kako sam je proveo sam, kako sam, ne znam, se snalazio, bukvalno, ne znam, nešto je tu kliknulo u meni i tad sam skontao da jednostavno želim i nadalje, svaki put kad budem išao biciklom, da putujem sam i da tako istražujem i da, eto, upoznajem još dodatno sebe i tako, da se suočavam sa sobom i, kažem, prolazi ti tu svakake neke misli dok ti putuješ, znaš. Ali na kraju dana, znaš, kada završiš tu vožnju, osjećaj je poseban, znaš, i ne može to da se prepriča. To mora čovjek da oseti, pogotovo, znaš, kad si negde daleko od kuće, kad si, ne znam, 1000 km od kuće, znaš, to je baš, moraš da se dovedeš u tu situaciju. Ali je stvarno, kažem, jedna od najlepših stvari koje sam doživeo. Nikad mi se nije desilo da je neko rekao, mogu da budem 1, 2, 3 dana, pa da je toliko ostao, uvek ostanu duže, sad da li im se sviđa toliko tamo kod mene na placu ili šta već, ali sam shvatio iz neke dublje malo i duže priče sa ljudima koji putuju sami, da na neki način oni, ne mogu sad baš da kažem beže od trauma, ali većina njih nema baš neko predivno životno iskustvo pre toga. Uglavnom u 95% slučajeva im se nešto jako loše, ružno desi u životu i zatim krenu na taj put. Tako da, možda cikloputovanja jesu na neki način dobro za tako nešto. Pa jeste, to si dobro rekao. Trebaš da imaš taj neki potencijal da tako nešto uradiš, a uglavnom to urade ljudi koji, sada ne kažem, beže od nečega. Da, beže. Suzdružavam se cijelo vreme da ne kažem beže, ali da, beže, definitivno. Ili može se kaže da iz nekog drugog razloga im je to bilo potrebno. Da li su izašli iz neke toksične veze, iz nekog lošeg braka. Uglavnom se to tako desi, znaš. I ljudi, čak i koji učestvuju u ovim nekim trkama izdržljivosti, onako, ima ljudi koji idu na svaku trku, bukvalno. A onda vidiš da je pozadina cele te priče, da oni trče sa trke na trku, bukvalno da bi bežali od nekih problema. Mislim, ne mogu da sad te ljude osudim ili bilo šta, to je ako može da nađeš neku dobru terapiju, mislim da je to možda jedno od najboljih. Ali bi trebalo i da osvestiš te neke stvari, ne samo, nego da ne bude odeš negde, nešto doživiš, kad dođeš kući opet padneš u depresiju. I ja sam to isto doživljavao, imao sam ja te periode u periodu trčanja i onda sam počeo da vidim i kod drugih ljudi i oni definitivno je potrebno da se suočiš sa problemima i da, ne znam, nastaviš to što radiš, ali onako iz pravih razloga. 1000 dobrih, 1000 loših stvari za mentalno zdravlje, što se tiče generalno što možeš da primeniš, po meni najbolja je fizička aktivnost, zar ne? Ali ove zime me je pukla jaka monotonija i pobjegao sam u onu prvu, najbližu neku teretanu tu u kraju i zapravo shvativš, nisam se uopšte tamo pronašao sa društvom, naravno to mi nije bio je cilj da treniram i da ubijam one zimske dane, ali zapitao sam se u jednom trenutku koji procenat ovih ljudi ovde koji se dosta, ajde kažem, vremenski više i slikaju i ovako onako nameštaju teretani i oblače ovakve onake majice i to sve, koji procenat njih je tu zbog sebe, a koji procenat njih je tu zbog drugih i to sve što rade. Tako da u principu možemo da povežemo i ove cikloputnike koje, ajde kažem opet, mislim to jeste neki zajednički zaključak i beže od nečega. Tako. Jeste, pa uglavnom da, ovi što u teretani, što ti kažeš tako da se slikaju, to su ili neki jako mladi ljudi, momci, devojke, uglavnom devojke koje su tu negde u srednjoj školi i tako dalje, uglavnom one dođu tu tako ovako i onako obučene, pa se malo slikaju, poziraju, ne meštaju, ali kad pogledaš, mislim, to je za te godine nekako i, ne znam, prihvatljivo da kažeš, to je nekako možda i normalno ponašanje u tom nekom pubertetu i tako dalje.
ali ovaj, možda ne ide to ako imaš 50 godina pa to isto radiš. Ovaj. Ima i toga, ali uglavnom ređe. Tako da definitivno i kod cikloputnika i kod ljudi iz teretane nije sve cveće proleće idealno, kako sam ja to u početku zamišljao. Potom kad su počeli da mi dolaze cikloputnici. Jeste, pa da, možeš da čuješ razne priče od njih. Ima ljudi koji su stvarno to rade, eto su želeli onako iz bez ikakvih trauma ili bilo čega drugog. Ali ovaj, ima dosta ljudi koji tako ovaj, doživjeli su nešto loše i onda su rešili da, ne znam, tako tim putem pronađu sebe, pronađu neki spas, ali po meni to je u redu, znači to je skroz u redu. Jovane, hvala ti puno, ja sam uživao, hvala i vama, pretplatite se dole na kanal, obavezno ostavite i utiske, vidimo se uskoro, ćao! Ćao, ćao!